Nedelju dana ću da postujem slike na Instagramu u kojima sam sakrio poznate ličnosti, da vidim da li će ljudi da provale ili ne. Krenut ćemo od što teže moguće pa ćemo ići ka lakšima. Da vidimo koliko ću morati da olakšam da bi ljudi provalili. Na prvoj slici koju sam davno baš uslikao sam photoshopirao kao jednog od čoveka vojaža. Poprilično je u pozadini pikselizovan, ne verujem da će iko da provali, ali nikad se ne zna. Iskreno mislim da niko ne očekuje da radim ovo, tako da niko neće ni da provali. Ali vidit ćemo. Zato što već nakon par slika postaje očiglednije. Ako me ne pratite, zapratite me na Instagramu, a sada postujem sliku i da vidimo da li mogu sve svoje pratioce da zavaram. Ok, bukvalno niko nije primetio vojaža, iskreno ja ga ne bih primetio. Sada ću postavim sliku sa breskvicom. Također je jako upozadini, tako da sumnjam da će bilo ko da primeti. Ako odmah objavim slike gde su vidljivi, odmah će svi da provale. Moramo to postepeno da radimo. Pišite mi u komentarima kog dana mislite da će da me otkriju. 7. će definitivno, ali ja mislim da će možda 5. dana. Ok, hajde malo da ubrzamo. Drugi dan niko nije provalio Mimi Mercedes, iako sam postavio čak i opis Mimi. Poprilično je sitna, tako da jasno je. Medo Brundo. Iskreno nisam verovao ni ovde da će neko da provali, jer Gastoz, iako jeste raspoznatljiv kad se zoomira, retko ko će da ga vidi. I upravo tako niko nije video. Čak sam stavio u opisu Medo radi guzu. Šta moj Medo radi sad? Radi guzu! Naredna slika sa bakom prasetom ovde vidljiv je. Znači vidljiv je baka prase, nisam čak ni preterano dobro photoshopirao. Da, niko nije primetio. Ok, naredna slika, ovo mora neko primeti. Baba je suviše uočljiva. Ne može da se ne primeti. Makar neko da kaže da je retardirana faca. No, niko nije ni primetio. I ništa, konačna slika, Elon Musk, nema šanse ovo niko da ne primeti. Jer, vidljiv je. Ovo je Sava, inače iz Profesionalaca. I prvi komentar je ikona i Elon Musk. Tako da, to je to. Neko je provalio. Nisam dobio toliko puno komentara zapravo. Vjerojatno su ljudi mislili da se sprdam. Od druga sam dobio sliku u DM i poslao mi Elon Musku. Ne znam da li je mislio da drug liči na Elon Muska. Ne znam zašto nije napisao nešto. Ako je stvarno pomislio da imam druga koji liči na Elon Muska, znači da sam predobro ovo isfotoshopnuo. Tako da to je bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, bacite like i vidimo se nekom od sljedećih. See ya, peace.